Ćao ljudi i dobrodošli na mene u live stream. Kao što vidite, igramo Breaking broj 2, iskreno. What? Kad pre? Kad pre? Okej, okay. Ne, čekajte, ko je to došao? Ko je to, gde? Gde? Evo ga, ej! Hello! Ajmo. To, ja imam telefon, vidi ovo. Sad ja ne znam ko je ovo. Šta kaže? Ne vidim chat. Može poz. Može, naravno. Welcome. Samo što nisi u klip. Thanks. Nema na čemu. Dobro, prošle su poruke. Nekako u break-inu mi se čini da nema toliko cenzure po pitanju poruka. Ovo što mi je super. Zato što, mislim, nije toliko strašno. Samo, koji ćemo mi ending da igramo? To je dobro pitanje. I got 12 endings. A? Ne razumem, bukvalno. Kako ti misliš I got 12 endings? Znate šta, admin... Dobijamo parice. Ok, idemo nazad. Kako sam ja... Aha, opet je ovo izašlo dobro. A, opet mi stiže neka poruka, ljudi, znači meni cijel božji dan stižu neke poruke. Ja ne znam šta je sa ljudima! Znači, cijel dan mi... A kako misliš 12 endings? Ne razumem. Kao obične endinge ili šta? Nisam sigurna. A gdje je ovaj moj friend? What? Evo ga. A tu je, dobro. I'm pretty much good at this game. I am also really good at this game. Gledam, ovdje ću zakačiti ovo i onda kao gledam, ne mogu da nastavim pravo. Ne me razumete. Evo ga. Dođemo ovdje, upalim svetlo, naravno. Dajte kulačiće da lužu očekam. Dođi i prođi dole. To. Bravo. Izgleda zna da igra super, odlično. Uzmi ključeve za čiču. Ako hoćeš, ako nećeš, ja ću. Evo ga ključić. Idemo da ključavamo čiču. Mogli bismo, realno. Aha, da, mora da uzmemo ovo, to sam zaboravila. Čišu daje za questove, hvala. Da, kao čiče, čekajte da vidim šta kaže telefon. Info. Dva doći jabuku i metla. Dog wants an apple and broom is the strongest weapon. Ljudi, sorry, ali ja mislim da svi tako rade, bukvalno, znači... Pas hoće jabuku, a metla je najjače oružje. E, tako lepo da i ovaj moj brat razume ako ne zna engleski. Znači, realno, što da ne... Me razbila ovo. Jesam, evo me. E, znate šta, sad ko šiša sve ovo. Admin, gym, power up, krk. Zapravo, nećemo taj krk, nego ćemo ovde. Koji ending? Koji god hoćeš. Bukvalno, meni su jedna. Pa valjda je razumeo. Bilo koji ending. Ne znam što znači hoćeš na nekom jeziku. Ali da, mislim, što se mene tiče, sve jedno mi je. Neko je napisao, yeah, koji je ending? What? To neko s nama isto naš... Nice! Ma, mislim, meni je bukvalno sve jedno, ljudi. Možemo što se mene tiče sve endinge da otključamo. I da onda bukvalo biramo koji ćemo da igramo, najiskrenije. Idem na hranu, ajde. Boga mi traje lepo ovaj gym power up.
Ok. Idemo dalje. Ja nisam uzela ovaj deo ovde, ali valjda će mi biti dovoljno za ovog psa ludog. Ajde malo se ubrzamo, čisto radi reda, ne mora to sad da traje, ne znam nija koliko. Ja sam mislila će prestane, me razumete, pa sam malo usporila, ok, nema veze. E, još jednom ja da pogledam za svaki slučaj. Da, piše Apple. A, bože, ja sam pavijan. Može. Ne izbijem iz teretane. Ajmo, kuco. Mogu da pojedem ova dva, jer svakako to pas neće da jede. Psu, ti si malo... bangav. Ne moraš, ne moraš. Evo ga, evo ga, evo ga. Ne moraš, ne moraš, ne moraš. Ne moraš se mučiti. Ja ću, tako da lagano. Htjelo možemo origin ending. Mislim da je origin ending super. Lagan je onako, ne mora mnogo se razmišlja. Vidi ga ovaj sve doneo, svaka čast. Svaka čast. Ti doveo, to ja dovela psa. Dođi vamo. Realno uzmiš sve to prijatelju i mi idemo u gym što se mene tiče. Za origin ending mora da idemo gore, tako da mora da... gradimo stamino, jel tako? Gym power up. Da, idemo u gym. Mislim, moramo, bukvalno ni da hoćemo, ali takva su pravila. Mrzim kad mi je ovako na stranu, jer mi jako teško bude da... me kontate, da... da kao nađem balans. Ali kad odete na stranu, kao da se malo vratite unazad, jer me kontate. Super. Super, super, super. Odlično. Odlično. Mislim, idemo do četvorke. Četvorka nam je više nego dovoljna. Tako da što se meni tiče, meni je sve jedno. Ne više volim ovako. Kad se samo zabijam napred i to je to. E me kontate. Gde ti trčiš toko mene na traci? Ne možeš to. Eto, on ti meni pokušava da smete. Ja ne razumem. Bukvalo, ako je to pokušao, kao nema smisla, ali što da mu radim. To, bukvalno imaš svoju traku, prijatelju, tako je. Brzo, brzo, koliko god mogu da stignem. Mislim, čisto nemam baš dvojku. Da iskoristim ovaj gym power up. Neće u mene spljeska, a? Boga mi, hoće da me spljeska. Znate šta, hoće mi nas pljeska. Mislim, neće. Ja ovo mogu da postavim. Znate šta, ja ću sad samo most da postavim, jer mislim da nema potrebe za bilo šta drugo. Što ja sad ovo, na primjer, ne mogu postavim? Pa, gluposti. Ja sad, umjesto da razbijam ove misije da rešavam, ja tu trolujem. Aj, bar misiju Čiče da uzmem. Odlično. Čiče, daj pare. Pare na sunce, što bi rekli. Tako je, idemo dalje u gym, ili tako? Ja sam uzela vala sve. Ok, e da, ima i ovo, ja sam zaboravila. Čekajte. Idem da grubo mišiće, nisam uzela parice. Dobra. Mislim, mi ovdje možemo realno sad da radimo svašta. Bukvalno, ja mislim da je najbolje da grubamo malo mišiće, jer smo jako slabiji. Mislim, dvojka je sramota, bukvalno. I posle ćemo da razbijamo pavijane. Gdje ovaj naš? Ode on gore. Ok. Mislim, ja sam stavila jedan most. Mislim da je to dovoljno ljudima da preskoče. Sad kad dođe Jeven... sad će svi da tuku ove pavijane. To mi se sviđa iskreno. Da, ovo je bukvalo najbolji. Oh yeah. Dobro, boga mi, dosta sam ja ovo iskoristila.
Samo sad neću da mi istekne ovaj gym power up. Tako da ću ja da dođem da mu pomognem sad kad mi istekne power up. Okej. Okej. Realno, možda mogu da dođem do četvorke. A vidiš što mi se smanjilo, koja glupost. Okej, nema veze, znate šta, idem po novo oružje, svako imam para, tako me baš briga. E, svako ću zaradim pare. Odlično, samo bi ja mogla pojedem nešto kao da me ne smeta. Ok, pošto previše hrane imam, u suštini, da. Aha, svi smo dobili kao ovde parice. Mada u stvari sad ako nema nekog... Ovo je trole. Mislim da, ako nema nikog neću, onda idem da treniram. Svakako imam dosta ovih... In the maintenance room. A čekajte, je li to vamo ili ovo ovde? Ja nisam sigurna, iskreno. Znate kad ću ja ovo da stignem do kraja? Mi je jako teško, bukvalno. Ali kao, ajde kad smo krenuli već, me razumete. Kako se da otvorim vodu? Nikako. Moram nekako otvoriti vodu. A vidi, ovo krene i vrati mi se. Koja glupost, koji skem, ljudi moji, jeste videli? Ljudi, ali pošto, pardon, htjela sam da skočim. Pošto ovi svakako tamo tu koje pavijane, realno idem ja da tučem pavijane. Što da ne, ajde ovo, eto. Dolazim, dolazim, prijatelji. To udarajte i svako ćemo dobiti more para, bukvalno ja ne znam da li ćemo će potrošiti sve ove pare. To udarajte, udarajte, udarajte. Što više ljudi udarajte, to više para dobijate. Tako da samo udarajte ljude i završavajte ovo. Naravno, kad treba se nahilujete, idite nahilujete se. Vi ga ovaj, vaćte zjale tu. Aha, da, ja sam zaboravila na quest. Pa mi ćemo imati mnogo para, ljudi moji. A, naše su stranice... Čekajte bre. Nije mi baš jasno, ali nema veze. Neko je nešto kupio, čuli ste? Neko je pao. Pa recite ako vam treba pomoć, pavijani jedni. Ne bojim se ja, lagano. A meni baš dođe ovaj najjači. Što meni dolaze ove sivonje? A vi ste sad došli na kraju, bukvalno. Neš, hvala. Samo što ja nemam mišiće sada. O, da. Čiča, hvala za pare. Daj, miša. U, dobila sam miša, najs. Što u suštini znači da bih ja mogla da potrčim gore, jel' tako? I da dajem ovom miša. Eri, meri, beri, look, brook. A, ovo su završili, a? Sam na ovo i zaboravila. Dobro, odlično. Dobro, ja sam realno jaka kod crna zemlja. Tvado je stand. A mi sad imamo sve njih. Samo što ovaj detektiv se nije sišao, ali sići će. Boga mi, ja sam slaba kao ništa, bukvalno ljudi, ovo je katastrofa. Ja imam 1000 dolara. What? Samo što ja mislim da će meni trebati čitava večnost da ovo... Da, ma da, ovo je gubljenje vremena. Znate što bismo mogli da uradimo, realno. Kupimo sve ovo.
A, kupimo zatim sve ove, da dođemo do metle. Evo je metla. Naravno, kupimo ovo da budemo najbrži na svetu. Svakako sam brza. Idem po jabuku. Idem po jabuku. Otvorili smo Origin Ending. Idem po jabuku jer nas... Ujemo i Hilol! Puh! Ja sam zaboravila. Ajde. Ja sam slaba, ljudi moji. Bukalo samo stanete u ovaj buš. Sviđa mi se animacija, lepo se vidi, klinje. Koliko sam ja brza, ljudi moji, ovo je strašno. Odlično, mislila sam da će ovo da me oduva, nije. Nije, zato što verovatno zato što kao sam u bušu. Ja sam mislila pošto kao, i me razumete, znači kao glava mi viri iz buša da će da me oduva. Nije me dovolo, odlično. We both have legs, what? Ne razumem. E, mogla sam napred, nema vez. Malo kao se ubrzam, a? Blizu sam. Super. Boga mi, ovo je bilo blizu. Kao da sam se usporila. Istučem ovo. Boga mi, ovo nisam mogla nikako. Odlično. Nećemo, dobro. Dođemo što brže možemo. A ne, učinilo mi se da kreće opet. Ok. Boga mi, da li će ja stići do buša? E! A dobra, je sad kao kad sam već krenula. Još malo, još malo. Brdo, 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 brdo. Koliko sam igrala već ovu igricu, bukvalno znam na pamet kao da se vratim do buša. Nice, to mi se sviđa, iskreno, to je prednost. Realno ću stanem ovde. Dedar tu jabuku. Odlično. Kao, vetar će da ti pomogne da se vratiš brže. A sad mogu da preskočim, a? Igrica. Naravno, mislim, naravno to je igrica, okej. A, jesu vi vratili struju? Da, ja sam jedan zlatnu jabuku, tako da smo as... A možemo eventualno da otvorimo i secret ending, mada kao ne znam šta će nam. A što možemo da radimo? Mislim, ljudi, mi smo sve pokupovali. Nama bi bilo idealno kad bi neko zapravo mogo da otvori ono jedino da kupimo armor. Mislim da armor košta 150. Ali ja mislim da ja to ne mogu da stignem do kraja, bukvalno imam šanse. Da, da, imam zlatnu jabuku. Lulu, open the armor. To, Lulu, idi otvori armor, please. Armor, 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 no! Come, fast. A ovaj Lulu ništa ne zna. A daj, kakav pavijan, čoveče, znači treba da nam otvori armor da možda kupimo. Ej, ja imam heal all by the way. Imam zlatnu jabuku. E, veze, braće, ja sam tu da vam pomognem. Što vi stoje gore? Sad ću da ih nahilujem sve.
Evo vam hilal svima. A ne, neko je otvorio ovo. O ne! Sad smo ga nagrabusili. A kad je ovaj Lulu pavijan, znači ja sam mu rekla da otvori ono gore, pošto je on najjači od svih nas. Šta mi je spalo? Dobro, blok si kola buđava, okej. Lulu, come fast! Dođi da otvoriš ovo! Ne vredi. Ne, ne razume on. On misli da treba da otvori ovo. Ali ne treba to da otvoriš, prijatelju. Lulu, come up! Ne vredi da će stigne, tako da što da mu radim. On tuče ovog. Ne, nema šanse bukvalno da ga prebijemo. Pa, kao što rekao. To radi što imam jabuku, tako da ja mislim da smo mi super. Da smo bukvalno super lagani. Tako da... Kaže, come on. Pa šta come on? Ok, you guys pick origin. Ok, origin then. Mada, u stvari... Što bismo igrali Origin? Bukvalno što ne igramo običan? Aha, na kraju smo odabrali Origin. Imam jabuku. Hihihihi. Kako je smiješno. Ruka mi prolazi kroz jabuku, bro. Ajde, detektive, daj nam te tvoje instrukcije. Te čekamo tu večno. Kaže, stop! Znači, znam već napamet, bukvalno. Kaže, pre nego što uđete u sef, moram još da vam pokažem. Idemo u prošlost, naravno. Zbog tvojih klipova, hvala, super. Kaže, radio sam kao istraživanja, bla bla bla. Moramo da pogledamo u prošlost, okej. Trči u prošlost. Ne može više da se plati da se respawnujemo, dobro, mislim nije ni bitno. Okej, don't die. A bukvalno ne moguće da umremo. Znači, ovo je toliko jednostavan ending da je... Da, mislim, ali doslovno je nemoguće da se umre, me razumete? Tek, gde? Evo galeri, pavijan. Što ima roze košulju? Da, napisala sam inače kao ako neko ima malo helta da mi kaže, jer ja kad pojedem ovu jabuku, svi se nahiluju. Ja me razumete. I onda mi je kao super to da... Mislim, mogu da pomognem, realno što ne bi pomogla. A što ovo se kao vrati? Bre, kao glupost. Ima i gitara, a? Dobro, dobro, dobro. Hau, kako mi znam, ne mogu da pojedem jabuku, what? Ne razumem. Naravno da mogu da pojedem jabuku. Je li ovo za matematiku? Nije. A, ovo je za science. Da, oni Amerikanci imaju kao science. Evo ga science, pravo.
Nemoj me zafrkaš, bre, da ne mogu da pojedem jabuku. Sigurno mogu da pojedem jabuku. I will try though. Evo ga, pojela sam. Nema ovaj pojma. Lol. Mislim, naravno da mogu. Ovo mi prolazi tu. Eto, pojela sam jabuku iza. Samo tri ova! What? Dobro. Uzmi taj. Molim te, samo nemoj da se to zagubi negde. Evo je šminka čuvena. To sam ja lopila glupost, by the way. Neće ovaj vidjeti, ja neće. Mislim, ovo je Digitron Garant, tako da idem ja od ovog. Inako nije izašao. Evo, ovdje je ostalo nešto, jesu pokupili sve, a, jesu. Dobro. Ali da, ja ćurka izjavila da je to šminka, ono Digitron. A stvarno liči na šminku, mislim, žao mi je, ono, moj ženski mozak je to prepoznao kao ogledalo i šminku. Tako da, I'm sorry. Ok, znači ovdje smo definitivno sve kutije pokupili, tako da idemo vamo. To, svako neko otvara svoju i mirni smo. Bravo, eto ti ga, pa eto ti ga šestar! Bre. Mary and Barry is there. Yes, in the middle. Jeste, tu su pavijani. Šta si mi sad ušao ti? Joj, ja se sjećam ja kad sam prvi put igrala ovo, znači koliko sam se ja uplašila. Ja sam bukvalno mislila da je, znači, ovo kad vas uhvate Scary Larry, da je to kao najstrašnija stvar u ovoj igrici, a to nije ništa strašno, realno. Ali dobro, mislim, ja sam ono pavijan koji se uplašio, tako da dobro je. Je li izašao? Aha, dobro, možemo da izađemo. Da, ovo definitivno ide u matematiku, art, znači nije, mislim, ovo je šestor, nema da ide. Jel' tako? Ili ide eventualno u science? Moja da realno trebalo bi da ide u matematiku, mislim. Ne vidim razlog da ovo ide u science. Jej! Da. E sad treba se vratimo tamo gdje su te kutije preostale. Okej, ima ovdje još kutija, boga mi. Ja to otvaram! Ja to otvaram! Znači, ne razumem. Stojim pored toga i šta on misli? E, pa eto ga. Da ide u music, sigurno. A sad je music. Science je pravo. Da, ovo je onaj metalofon čuveni. To sam obožavala svirom. Evo je, muzička škola. I ja imam taj poslednji. Bum. Bum. Evo ga, memory complete. Let's go! Jesu svi tu i dalje? Jesu. Evo ih ovi pavijani. Kaže duboko, kao takes a deep breath, znači duboko je udahnuo. Larry, šta hoćeš? A njoj je kao direktor dao neki zadatak, bukvalno nije dao nikakav zadatak, nego nju je natero to da radi. Ja pretpostavljam da možda ni ona nije toliko zla, možda. Ali joj je direktor natero to da radi, znate da je direktor neki onaj ludak? Je li tako? Kaže, daj to vamo. Da li vidiš, zar ne vidiš da sam u sred razgovora, kao ne tu neka opasna? Ma da obzirom na to da je ona tako zla, ne bi me čudilo. Kaže, Larry, kako, šta ima prijatelju? On je boss, what? Da, on je bukvalno boss. Kaže, dobro sam, hvala, Barry. Jedan Larry uvijek je tako bio, kao što vidite, onako, ne znam. Znači, nije dobar u komunikaciji, jel me razumete? Znači, ljudi, to mora da se vežba. Ja znam da je nekim ljudima to malo prirodno, ali verujte mi, ja sam isto bila tako kao Larry, ali nekako vremenom, da li valjda, pošto sam počela snimati za YouTube ili tako dalje, dakle, ja sam isto ranije onako bila stidljiva, povučena, razumete, nisam se mnogo socijalizovala, bla, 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 i onda sam skapirala da moram bukvalno da
da moram da radim na tome i to je to. Tako da ljudi, ako, mislim, ako se možda bojite nečega, ako imate neku anksioznost ili to, znači samo morate da probijete to, verujte mi. Mislim, ja na primjer, sad znam da će ovo da zvuči kao možda glup primjer, ali ja sam se recimo kao klinka jako plašila javnih nastupa, ja sam klavir svirala i jako sam se bojala javnih nastupa i u suštini, ali prosto to je to, mislim, nikako nećete preći preko tog straha ako ne radite na tome. Prosto imaš javni nastup, izađeš, budete malo strah, ali mislim, na kraju kraja preživi se i to, tako da nemojte da se bojite. Kaže, sad smo u drugom delu škole, nešto nije u redu. A mi kad idemo u prošlosti i ispravljamo krive drine, bukvalno, bro. Da, kaže, Meri je blizu, ćurka jedna, ne dozvolite da vas vidi. Jel imam ja speed? Ja bukvalno imam speed, what? Pogledajte kako hoda ćurka jedna. Kaže, Vera ruže, ne treba da budu to, bukvalno, naravno da ne treba da budu to. Destroy all the roses and hide. Pa znamo, prijatelju moj. Ovaj nam govori sve što piše. Vidi, otišao već napred. Nice. Zato što sam bila kliknula da idem napred. Tako da, dobra sam ja sad. A rekao, ajde, svi će nekud idu na ove iza ruže, tako da idem na ovaj napred. Mary's coming. Hide. Znači, Mary dolazi, sakrite se. Inače, da znate, mislim, to sam verovatno rekla, ne možete se sakriti ovdje iza zida, vidjet će vas. Tako da, eto. Aha, neko je već razbio neku ružu, dobro, odlično. A vidi, ovo ostala mi mrvica, bukvalno, ja sam mora se vraćam. Ove ćurke, mislim ništa, on vam u suštini ništa ne uradi, smo vas vratiti na početak. Tako da, eto da znate. Mislim, ja ću pijem ove kole, jer svakako mi ništa ne znači, jel' tako? Koliko treba ovim ružama, bre, da se polome. A on se vrati tamo, a tamo nema ništa. Treba da ideš vamo. Tako da nema smisla, ali dobro. Dobro. Treba se ubrza malo, svakako. Pošto kažem vam, nije kao da imam nešto pametnije da radim. To nabada je ružu, bravo. A ruže ogromne, znači pogledajte ih. Dobra. Čurka jedna. Jel to to? A nije, ima i ovo vamo. Jej! To je to. Klasikica. A meni je ostale ove silne pare. Bukvalo ostale mi pare zato što kao... nemam gde da ih potrošim, bukvalno, mislim, mogla sam da kupim onaj armor, ali ovi nisu otvorili armor i nisu znali. Kaže kao, direktor će biti besan ako ne završim dizajn na vreme. Znači, ona nije u suštini stigla završi dizajn i onda je uzela Larrya da testira na njemu dizajn, to je tako zlo. To je bukvalno jako zlo. No, it's obi, bukvalno, da. Parkour. Ovi kaže, baj, šta baj? Pa mislim, dobro, on neki ide ako hoće. Ne može ti ga terati, na kraju ovo je Roblox, mislim. Šta da radim? Da, bukvalno je lagan parkour. Ajde, ne mogu se krećem i dalje, jel tako? Da, bukvalno, znači, evo, jakne. A neko nas je nahilao, what? Ali ja sam full health. A Larry kao došao da pomogne, ja već završilo. Ode prilike, dobro, došao, znao sam blok si kolujem, lotrolujem.
Da sam šta da radim, šta će mi boksi kola, bukvalno. Ajde, tvoja da ideš tamo, hvala. Dobro je muzikica, ova pozdinska, iskreno, baš mi se sviđa. You made it. Mogu da uđem beš ovdje, mogu naravno. Znači, evo ga sve ovo za ovaj dizajn. Kaže, kao nisam sigurna da li je kao... Da li je bezbedno, ali mora da se svako mora da se testira. Kao ključ ne može da ti da punu kontrolu. Možda kao da, maybe test puppet method in the future, znači kao puppet je bukvalo, mislim puppet znači kao mali pas, kao beba psa bukvalo, ali to više znači kao neko zamorče u prenešenom značenju, a mi smo završili, lol. Ja me kontate. It's ended. Sad ide story time. Da, evo ga headmaster, bukvalo kao što vidite, ona je, mislim, Meri je jako uplašena, jel me razumete? Tako da kao, možda nije ni ona toliko zla, nego samo mora da radi ono što i direktor govori, a direktor je neko čudovište, kao što vidite. Znači, direktor škole uopšte nije čovek. Ne kontate? Tako da... Kao da li si pročitala moje ljubavno pismo? Da, pročitala sam tvoje pismo. Bilo je jako slatko, kako ga laže, ste vidjeli? Ali kao, treba mi tvoja pomoć, Larry. Treba da mi pomogneš da testiram ovaj ključ. Nemoj da brineš, neće te boleti. Bukvalno poleti koliki ključ. Ključ kao moja glava, lol. Kaže, Mary, to zvuči super, ali ne znam da li bi to želeo kao da uradim. Izgleda opasno. Da, bukvalno izgleda opasno. Ima neke žice koje ti idu u kičmu. Kaže, ajde bre, Larry, kao bit će sve u redu. On i dalje je boss, nema čizme, bro. Kaže, samo se ukreni i... A, sve će biti u redu. Kako je na zla. Nikad te ne bih povredila. Zamislite koja lažora. Kažem kao okej. Mislim šta da je kaže, zaljubljen u nju i malo je ono, ucenila ga je. Znači ljudi, ako vas ikad iko tera na nešto što nećete, samo nemojte. Znači, da je to dobro, taj neko vas ne bi terao. Bukvalno, ne me razumete. Znači, ne dajte nikad nikom da vas tako manipuliše. I da vas tera da radite nešto što nećete radite. Znači uvijek možete da kažete neću. Kao i ne dugujete nikom objašnjenje. Jel me razumete? Znači ako vam lupam, neko danas sutra kaže kao ma probaj cigaru, kao neće ti biti ništa, veruj mi kule, ti mu samo kažeš neću. Neću, kao bukvalno ono, odbij od mene, odbij sotona. I to je to. I kao nema šta pristajete. Ono baš vas briga, vi ako nećete to je najbitnija stvar na svetu. Baš vas briga za tamo neke luzere, me razumete? Tako da ovaj, e sad će Barry, a vidite da Barry konstantno drži ruke na leđima. To meni nije jasno, da li je Barry na kraju izvukao svoj ključ ili nije. Jer vidite da on je to stavio njoj, on je njoj stavio njen ključ, ali on i dalje ima svoj ključ. Ali neko je bio napisao u jednom trenu da je Barry navodno nju skemovao. E me kontate? Legit se to zabagovala? A ne, nego sam ja približena, bra. Vidimo se. A ja mu nisam napisala vidimo se. A zato što sam... A nisam vidjela ovo, nema veze. Nema veze, svakako. Žao mi je, ali nema veze. Znači, ljudi, znate što je mi... Mada, mogli bi smo možda neki drugi ovaj da probamo. Egg Farm Tycoon. Ovo smo igrali, jel' tako? Giga Mansion Tycoon. Ajmo to da probamo, Giga Mansion Tycoon. Iskreno, ne volim ovaj Tycoon ovaj da igram, to je tako chill. Neću to, molim vas, znači nemojte mi davati te neke super value-e i tako dalje, znači... Ajde si, ne, bukvalno ne. Driveway.
planted trees. What? Što ovako smješno izgleda? Floor lights. Hedge. Aha, hedge je ovo, dobro. Dobro, a mi dobijemo 5 dolara po sekundi, jel' tako? Trebalo bi. Mermerni kao ulaz, dobro, cool. Imamo i ovo, što imamo vamo? Hedge. Aha, to je isto ovo, dobro. A, imamo i ovdje da kupimo nešto. A, znači, ja ovdje kupim cash. A, dobro, dobro, dobro. Ja sam mislim da se kao automatski kupi cash, ali nije dobro. Giga Mansion Tycoon. Floor lights. Ok. Imamo... Dobro. I prozori. I mislim da nemamo ništa. Mora da odemo vamo. Što? Mojte, slučajno da kupim ovu glupost. Za ove velike pare. Znači, ovo je katastrofa, ljudi. 1500 robuksa, baš je puno. A šta je list? A, ima i beach house. Dobro, kameni zid. Imamo giga, bla, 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 bla. Neku giga čada, nije ni bitno. Okej, što ovo dobro izgleda? Ne, slučajno, okej. Što to dobro izgleda, ljudi moji. Wow, da bukvalno je kao gigantska ova baza. A šta ovdje imamo? Je sve sve kupuje za robokse, vjerovatno, je li tako? Pa je čan bus, bla bla, da, sve je za robokse, tako da mi nema baš smisla da kupujemo to. A ima i neka kao kuća na plaži. Wow. Bazen. What? 5000. Okej, krov imamo. Ovo je pritom samo kao ulaz, ne me razumete. Znači, ovo nije čak ni kao... unutrašnje, znači ovo je samo ulaz ispred. Pokole izgleda kao nekim ono grčkim amfiteatrima, predobro izgleda iskreno. Tako da baš mi se sviđa. Ja, ljudi, inače uplatim. E, nisam vam javila, da. Dolazim u Ohrid od 15. do 19. maja sad. Tako da ako je neko na Ohridu, to jest u Ohridu, javite mi se slobodno na Instagramu. Možda se sretnemo, možda se vidimo negde u gradu, što da ne. Ovo je kao tepih, bra. Jel me razumete? Tako da slobodno se javite, slobodno ako me vidite, javite mi se. Znači, kažem vam, od 15. do 19. maja sam u Ohridu. 4 noćenja, znači 15. 16. 17. 18. 19. Tehnički kao 5 dana, 4 noćenja. Idem nešto sa fakultetom, tako da ako me vidite, ljudi, slobodno priđite, javite, zapitajte za sliku. Znači, nemojte se ustručavate uopšte. Je bilo mi smiješno. Pre neki dan, moj tetki je bio rođendan i uglavnom sad slavili smo kao u restoranu. I ja vidim neka dva dečaka me gledaju, ali kao neće da priđu, razumete. Sad ja namišljam, okej, možda su me prepoznali, ali ne znaju ko sam, možda su me slučajno nešto pogledali, nemam pojma. Ja rekao kao dobro, znaš, kao ne, mislim, ne smetam je, bukvalno, ne znam, ono, imaju ispod 10 godina obojica i na kraju sestra i ja ostale posljednje od gostiju i kako smo krenule, bukvalno izašli iz restorana, napravile 5 koraka i vidiš njih, what? Što je ovo, okej. A vidiš njih, pitaju me kao, e, može slika, ja rekao, može, naravno, razumete, tako da smo se slikali. Ali znači ljudi slobodno pitajte, nemojte da mislite da nešto gnjavite, da smarate, znači slobodno, samo najbitnije je pitati ono kulturno, pristojno, znači ono, ćao, može slika, može naravno, verujte mi, znači, mislim, to je u principu jedino bitno, možeš kupiti cipele neke, majke, predobronke, lol, dobro što ti imamo neke slike. Ja nemam ništa, kupujem slike, bra. Da. Mislim, ono, ja vam garantujem da će bukvalno, ono, svi influenceri da budu okej sa time, da se slikaju sa vama. Osim, ono, ako nisu, možda eventualno, baš onako žure, ako su, ja me razumete, u nekoj guži, pa kao stvarno jure negde da stignu, ali, ono, 90% od njih će vam reći, ej, izvini, stvarno žurim, ne mogu sada, nemoj da se ljutiš, prosto ne mogu da... Zakasnit ću, me razumete, znači, tako da ovaj to isto imajte u vidu. A vidi, sad ne mogu da prođem ovdje. Kuki TV, vat, a dobro, ovo je baš gigantska kuća, ok.
Ali mislim, ono, jedino što, koliko sam ja razumela, mislim, ne koliko sam ja razumela, nego koliko i ja ne volim, jedino što influenceri ne vole je to da im dolazite u kući. Bukvalno. Znači, to je to. Ako ih vidite ispred zgrade, ispred kuće, znači, slobodno ih pitajte, može slika, vamo, tamo, ali nemojte ni slučajno da im ulazite u dvorište, da im zvonite na vrata stana i tako dalje. Znači, to je nešto što influenceri apsolutno ne vole. Mislim, iskreno vam kažem, ja to ne volim. Mislim, zato što na kraju krajeva hoću ja da odmorim nekad ono od napornog dana, samo mi fali da mi zvoni zvono po ceo dan, ima razumete. Tako da ako na sretnim treningu u gradu lagano, slobodno pitajte, nemojte se opterećujete. Elem, to smo do kraja live-a, tako da ljudi, hvala vam puno što ste gledali. Obavezno, ostanite uz naš program, a mi se vidimo u sledećem live-u. Ćao!